Ćao ljudi, u današnjem klipu obrađujemo igru Wingspan. A kao što vidite, ovdje imamo gosta, Jašan je došao sa mnom, ovo mu je, a ne možemo reći jedna od omiljenih igara, ali recimo igra koju najviše igraš poslije vremena, se tako dobro razumeo? Moje društvo se jako navuklo na Wingspan i bukvalno ne prođe nijedan event, da li je to ono nečiji rođendan ili ja idemo napolje, a da se ne ponese kofer Wingspana. Čak su napravili i custom kofer koji nose, ono kao Kaiba iz Yu-Gi-Oh! Tako da su baš naučeni na ovu igru. Ja moram ti kažem, ja sam onako bio opsednut igrom, ne zato što mi se jako sviđa, da kažem, nego zato što se jako puno prodala i onako marketinški doživio neki baš veliki uspeh i ljudi ono maltene hoće da je svrstaju u klasike. I baš se udubio u priču i kako je Elizabeta došla do igre, kako je napravljena, znači ovo je njena prva igra i sve ostale igre ne valjaju. U stvari sad za ove Zmajeve ne znam, za Zmajeve ne znam, neću ništa da kažem, Zmajeve ćemo obraditi uskoro, nemojte da me hejtujete. Znaš, ovo je generalno onako neka limunada što bih ja rekao. E sad ja imam pitanje, uglavnom koje pitam pre nego što krenemo sa generalno malo dublje, kako ti sviđa kutija? Meni se sviđa jako estetika i same kutije i igre. Mene prvo privukla i kutije u stvari da pitam o čemu se radi, ono kad sam video bukvalno fizički kutiju, jer to je ta neka estetika koja mene uvek privlači. Ja mislim da nisi jedini po tom pitanju, da dosta ljudi kupuje igre na osnovu kutije, jako puno zapravo, i mislim da je to baš ono, treba da se pazi na kutiju. I ja isto mislim da je kutija savršena. Da. Pre početka klipa želim da vam kažem da ovu igru kao i sastav koju obrađujem možete nabaviti na Confluxu, da li na njihovom sajtu ili odete fizički pa da potražite kopiju kod njih u radnji. Ja znam prvi put kad sam mama, ne znam ko je još bio s nama, da li je Ece, sad igram i ovu igru. Jao, vidi jaja, pa ovo je najjača igra na svetu, a ja kao držite se glavu, nemoj mi to govoriti, brate. Ne, ali stvarno jeste jako lepo, lepa estetika. Znam, jeste. I ova kućica isto, da. I onda, znaš, ja uzam postoje pitanje, pošto se ova kućica naš raspada. I ja tamo na forumu, i ja postoje pitanje kao ljudi moji, ova kartonska kutija baš nije najbolje rešenje, razumeš? Bukvalno tim večerom sam napisao. Da. Kad su me ljudi napljuvali, da li ti znaš, ona se bori za čuvanje prirode, sam za to bilo sad plastično, kakav sam ja čovek, kakav sam ja ne čovek u stvari. Rekao ljudi, izvinite, ja sam vam pitao. Mislim, ne morate da se ljutite na mene, ono. Što se tiče same igre, mogli bi reći da je igra jednostavna. Mislim da je 2.3, 2.5, tako nešto difficulty. Nisam siguran da tako nešto procenjam od prilike. Sa koliko sam dobar, već mogu da procenim koliko je teška igra danas. U startu dobijate, ako se ne varam, 2 misije. Od te 2 misije možda se odlučite koju ćete da ostavite, koju ćete da bacite. Jel dobro govorim, pošto ti igraš češće nego ja? Jeste. I onda na osnovu toga kao pravite neku mini strategiju, međutim postoje neke karte ptica koje vam daju mogućnost da izvučete nove karte misija. Jako teško možete izvučiti, ne znam, baš 3. Mislim da je nerealno, pošto ima jako puno karata, a jako malo tih, mislim da ima oko 150 karata. Plus ekspanzije. Plus ekspanzije trenutno nemamo ovde, samo osnovnu verziju. Nije mi se toliko igra svidela da bi uzeli ekspanzije. Mada sam čuo od više ljudi da koji vole da su se stvarno oduševili s ekspanzijama. O, da. Vi imate sve, jel? Da, imamo čitavu ekspanziju, mislim, ekspanzije su po kontinentima. Imamo kao ekspanzija je Afrika i Azija, ako se ne varam. Da, možda ima još nešto. Ili ima još 3? Evropa. Znači ima 3. Da, Evropa. Ok, znam, imamo sve ovako zajedno, nego tako igramo. Tako da sam zaboravio šta je ekspanzija, šta je već ostalo. Da, sem misija, postoje neki mali tokeni koji također daju po rundama šta će biti neke male misije. Znači ovo je recimo ptica, to jest jaje u ovakvom gnezu i tako dalje. Igra je Engine Builder, znači vi dobijate neke karte koje spuštate u stanište, imate 3 staništa, šuma, livada i voda. I svaki put kada odigrate akciju koja je vezana za to stanište, sve karte koje su sa vaše leve strane će da se odrade ove akcije koje su brownske boje. Dok recimo roze su efekat kartice koje vam daju konstantno kada neki igrači nešto odrade. I ima treća verzija, to su kao moćne karte koje daju puno bodova, ne uvek, recimo ova baš ne, ali one vam daju samo trenutno nešto se desi i nikad više. Tako to su 3 vrste karata. I igra je onako prosta, jednostavna, skupljate jaja koje možete da stavljate u vaša gnezda, posle vam trebaju jaja da bi mogli da izležite nove ptice i na kraju kad se potroše ove kockice, stavljate ih ovde svaki put, dolazi do kraja igre i prebrojaju se poeni koji ima najviše poena pobedio. Znači, da govorim na prvo pitanje, kome bi preporučio ovu igru? Sad, srednjoškolci, porodici. Napisao sam srednjoškolci, pre svega pošto mislim da srednjoškolci sad najviše imaju i vremena da igraju igre i mislim da je ovo odlična igra za neko upoznavanje, bez toga da se previše takmiče ko će kako da odradi i nema onog sabotiranja tokom gameplaya, nego ono što sam ja primetio kad igram sa društvom jeste da se divimo jedni drugima, ovaj izvukao ovu pticu, ja vidi ovu pticu.
I baš je onako odlična igra za bolje upoznavanje u društvu, nije toliko ono competitive, već više ono rastu prije SS-a i svega ovoga i mislim da ono nema neki age gap preteran, mislim da bi ovo i moji roditelji tekako teli da igraju, zato sam pisao porodica, jer me posjeća kao na neki ono quality time koji imaš sa društvom da je više onako chill. A čekaj, probao si nekad igraš u tvojoj porodici? Nisam, ja sam s mojim igrao samo Čoveče na ljuti se i pola partija Monopola i Remi non stop igramo. To vole, da. Ali mislim da bi njih ova igra isto interesovala, samo nikada onako nismo seli, igramo neku igru. Poslednji put smo Remi igrali na moru kad smo išli. Ne, moraš da ih ubediš, definitivno. Yeah. Zato što ljudi ne znaju da ovako nešto postoji, pogotovo stariji. Da. I onda kad ih ubediš, onda se oduše. To. Mislim, sad mi se ispričati, ja sam tako roditelja isto, oni su stigli samo Remi i možda Jump, to je kao vrhunac njihovih društvenih igara. Da. I onda sam ja prezentovao ovaj hobi i sve žive igre i sad su otišli u Holandiju i kupili su društvenu igru u Holandiji. Samo toliko tome. Na odmoru, tako da... Naukao sam ih redom. Ja sam napisao kjutaši, ljudi koji vole cute stvari, ljudi koji generalno vole ptice. Mislim da je svako ko voli ptice, ovu igru treba da kupi čak iako ne vodi društvene igre. Znači čisto ono, prvo zato što žena koja je radila stvarno se razume u ptice i to je inače i posao. Sad vratno više ne radi pošto je ono pliva u parama, ali možda iz ljubavi i dalje radi. Ali hoću da kažem da su činjenice koje su ovde napisane su stvarno istina i možete da naučite mnoge stvari veze za ptice kroz ovu igru. Čak sam čuo, nisam 100% siguran, mislim da mi neko to pričao, postoje aplikacija gde zvukovi ptica možete da svake ptice i neke informacije dodatne kao ko je zainteresovan. Tako da mislim da su stvarno vrhunski odradili i da stvarno svako bi trebao da uzme ko je u tom nekom fazonu. Light gameri se napisati što igra nije teška, jako lako može se nauči i ono što je Milan rekao, nije nešto takmičarskog duha. Ja baš takve igre, ne mogu da kažem da ne volim, ali kad je previše igra soliter, kad se onako jako malo ima interakcije, dobro, ovdje još ima. Znaš, ono, kao ukoliko, ne znam, neko izvrši ubistvo manje ptice, pošto ovdje nije kvalifikovan kao ubistvo, ne znam tačno to se ja preveo. Ima nešto kao, ako je ptica ispod ne znam kog raspona krila, onda veća ptica grablica možda je ulovi, šta ja znam. I onda kao, ako se to desi, nadstane kosturska glava, ne piše reč, i onda ako se desi kosturska glava, onda recimo svi igrači dobiju nešto. Ili taj igrač koji ima tu pticu koja... To je više kao kad se aktivira, Da, kad se aktivira, pa zapravo ona se aktivira, ne. Ti kad ovo aktiviraš igru, a recimo neko ima rozu i kaže svaki put kad neko uspešno uhvati manju pticu, on dobije nešto. Tako da postoji neka interakcija, ali više u fazonu ono moraš da gledaš šta drugi ljudi igraju samo zbog toga da bi aktivirao svoje stvari. Jer možeš dobiti otprilike jedan poen ili jedan neki resurs. Otprilike poen ili resurs, a to je otprilike ista neka matematika, 1-1. Najbolja stvar vezana za ovu igru. 3-4 sad. Mirovića fun fact. To kao vezano za ptice, jel? Da. A ja sam napisao dizajn, sviđa mi se dizajn, mislim da je to najveća stvar koja je kupila veliki igrači da uđu u ovu igru, da je generalno igraju. I stvarno mislim da je to vrhunsko odrađeno, jako lepo je nacrtana svaka ptica. Mislim stvarno ja, moram kažem, nisam neki tip koji jako voli ptice, volim da ih čujem onako u prirodi i to, ali nisam nešto zalođen za pticama, kao generalno sa životinjama, više pre volim pse, čak možda bi volio imam, ne znam, neku divlju mačku, nešto ono, ali recimo ptica mi nikad nisam teo da imam papagaje. Teo sam nešto jednom, nekog velikog, koji bi mogao da priča sa mnom, znaš, kad mi je dosadno, ali ništa od ovih manjih ptica, znaš, ovi što ne pričaju nisu zanimljivi. Sada, ja sam pisao ekspanzije 6-7 igrača, mislim da je fora da ovakve igre, ono što ti rekao, nisu baš ono borbene previše to i više za opuštanje i za neko upoznavanje, ja se potpuno slažem. Mislim da je čar ovih igara da budu što veći broj igrača. Znaš, pošto uglavnom tu dolazi neko društvo, šta ja znam, recimo, znaš, ako su neke kompetitive igre, ako može recimo 2 na 2, onda znaš da li smo u paru pa igramo protiv ovih, ili se neki drugari dogovore, onako za upoznavanje bi trebalo da bude, znaš, za što veći broj. I to je super što recimo kada uzmete ekspanziju, imate za 7 igrača, i mislim da to onako tamo dolazi do izražaja, baš onako doživlja te igre. I praktičnost veoma je jednostavna, jako lako može se isprati sve što se dešava, pošto kod engine buildera dosta bude problem da ljudi teško isprate stvari. Recimo, meni je Mars omiljena igra, ali često i ja koji sam igrao 200 partija zaboravim nešto. I onda lepo to skontam, znači ti pogledaš jedan red i to gledaš i ćao. Neka te malo roze karte, ti odigraš realno 2-3 roze karte maksu oko jedne igre, a mislim, ne znam da li u ekspanzijama malo popravljeno to, pošto po meni je jako dosadno, ne možeš doći do velikog broja karata u toku igre. Sad ne znam kako, ekspanzije nisam igrao, ne znam da li je popravljeno to. Jeste, jel? Onda to je super, znači u ekspanziji je popravljeno, pa malo se više vuku karte, pa onda možda može doći neki veći broj karta koje zapravo vam trebaju. Ja sam napisao Mirovića, mislim to naravno podrazumeva se za svaku igru koja se prvi put igra. Treba ti jedan da prođeš kroz igru da bi onda zapravo odigrao tu prvu pravu partiju.
I često sam igrao sa novim ljudima i viđao sam taj pogled ljudima onako u očima kada prvo vidi igru jako lepa estetika, ja to kažem umirajuće je kad ti vidiš ovo sve jako lepo izgleda i svaki put kad nešto novo izvučeš oduševiš se pre svega dizajnom, ali onda i kasnije kad odigraš tu prvu test rundu, nemaš neki stres, moram brzo ovo nešto da uradim, izneverit osobu pored sebe ili svoj nekog partnera, već svako gradi nešto svoje i dosta je umirajuće, pored recimo igara koje su tako cica, koza, sir, pizza, da je ide na brzo, ovde imaš vremena za sebe, da lepo na miru odigraš, napraviš neku svoju strategiju i nemaš neki pritisak kucati vreme. Da, i ne moraš mnogo da paziš na ostale šta rade. Da, možeš za one efekte što si rekao, to radi nekih efekata da ispratiš, ali gradiš svoj svet. I neko ko je zadovoljavajuće u tom nekom smislu. Mi imamo praksu, kad igramo neke igre da je jako teško isprati stvari, da moraš da govoriš na glas šta radiš. I da mi govorimo, evo sada kupujemo ovu kartu, ona košta 21 dinar, plaćam sa 3 čelika i 16 ovih vraćam kusur 2. I sve na glas govoriš, znaš, kako nešto radiš i onda ljudi čuju. Znaš, koristim akciju da uhvatim manju pticu, da ja imam to ponašaš i pratim. Tako je treba ova igra da se igra, baš zbog toga ako više igrača je tu, neće svako moći da propratiti, niti može svako da dođe ovako do tog dela stola, nego izvučeš ovu pticu i kažeš, Franklinov galeb, kad se aktivira, odbaci jedno jaje, jer kad ti izgovoriš svoj efekat, onda će oni znati da li će oni isto nešto moći zbog toga da aktiviraju. I to je taj neki fair play. Fun fact, ono što si ti Saki spomenuo, a to je što se nalazi na dnu kartice, a to je pre svega gde se ova ptica može pronaći, u kom delu sveta i nešto zanimljivo o njoj. Ono što mi praktikujemo u društvu kad povučemo neku pticu, pročitamo taj neki fun fact o njoj. Tako da partija možda traje nekih sat vremena, sat i 20 minuta kad mi igramo, pošto sebi dozvolimo to nekog vremena da stvarno upijemo i vidimo. Možda neku pticu prvi put izvučemo nakon 7. partije, jer ima dosta karata, to mi se isto sviđa, to se zaboravio da napomenem. Neku kartu vidiš tek posle nekog 10. igranja i zato je to zanimljivo. Čekaj, ja igram iz 10. puta, ovo nisam vidio. Da. Sa ekspanzijom, baš ti to isto donese. I nekako ova igra te uvek sad asocira kad vidiš neku pticu u prirodi. Mi sad u društvu imamo to da vidiš neku pticu, nije golub. Uslikaš je, okačiš u grupu i ta ekipa zna napamet koja je ptica. Znači evo sad sam bio u Tirani, uslikao im jednog labuda koji ne može da se vidi u Novom Sadu i kao to ti ovaj labud i kao... Kao sve na osnovu društvene igre. Tako da zapravo ti igra dosta toga nauči i možda ti rodi neki novi hobi kao što je recimo gledanje ptica. Šta je loše u ovoj igri? Sad. Kad igraš sa Tuckom i Marijom. Ajde, objasni. Da objasnim. Ovo sam ovako rekao jer to su iz mog društva Tucko i Marija koji su se jako zarazili ovom igrom i postali su previše kompetitiv. Ne možeš pobediti. Ne, dobro, to nisam pokušao, prestao sam samo da igram sa njima. Hoću da kažem, ja bi ovu igru igrao sa ljudima koji nisu toliko kompetitiv, već su u fazonu, ajmo da ovo bude igra za opuštanje, ili okej, pokušat ću da dobijem najviše poena, ali ne da nabijam tenziju. Imao sam samo to neko negativno iskustvo igrajući ovu igru kada se baci pritisak na to. I stvarno, nemam šta ovako loše da kažem, sem, šta si ti napisao? Svašta. Možda ću se neke stvari tu složiti s tobom, ali nema nešto da sad kažem, predugo traje igra, ne sviđa mi se estetika, ova mala jaja što su tim bojama, stvarno lepo mi je, slatko mi je i uvijek sam imao pozitivno neko iskustvo igrajući ovu igru. Da i ova osnova base igra može da se igra u dvoje. Eto, to bi dodao, da imaju taj neki game mode na ovoj osnovnoj verziji, da nije ekspanzija, da možeš igrati 1 na 1. Eto, to mi je nešto. To ti fali, da. Da. A ja ću dole. Kućica, hranilica, to se rekao da mi se ne sviđa. Mi je pazimo kad je vadimo, kad je stavljamo, ali dosta, nismo ni igrali toliko često igru, smo igrali možda 7 puta smo igrali igru, znači vrlo malo. Ajde ova hranilica, ostalo je sve okej. Nisu izbalansirane neke karte, znači postoje neke karte koje ako ih dobiješ u startu, da ih staviš na prvo mesto, stvarno možeš da doneseš 15 poena, da imaš više od ostalih i ne možeš ih stići. Znači nama se desilo od 7 igara 2, dobro možda nismo baš dobro izmešali karta ili nešto. Ja sam posle pregledao, nema puno toliko tih karata, ima možda 10-ak. Sad ne znam da li je ona to kao ostavila u fazonu, uvek imaš svako igri tako neke karte koje su malo moćnije, to je normalno. Sad kažem, ako ih dobiješ kasnije, onda i nisu toliko jake karte. Samo ih dobiješ baš u startu. Jer svaki put ih aktiviraš, ako ih staviš ovdje, onda svaki put se ne aktiviraju. Jeste, i baš je problem ako njih dobiješ u startu, znaš. Napisao sam da je previše lagana, da je previše soliter. To je previše lagana, jeste stvarno lagana. Lagana u smislu
previše se onako ne razmišlja dok se igra. Mislim, može to ovako moj ukus. Igrao sam s ljudima koji su fazonu, pa gledaju telefon, čačkaju umeđu vremena. Ja tako ne volim, ako igram igru, volim da igram igru. Nebitno je da ću pobediti ili izgubiti. Recimo, ja igram neke igre koje znam da sam u drugom krugu znam da ću izgubiti. Ja i dalje se trudim da pobedim. Ili trudim se da ostanem tu, da ne napravim loš vibe za ostali igrače koji igraju, da pobede ili njih troje se bore. Ja sam u fazonu, ajde da pokušam, razumiješ. To, nema ono flip the table i to. Nema nekog nerviranja. Tako to možda mi malo fali kod ove igre i napisam to za soliter, ti slažeš, ja slažem, znaš, malo mi onako... A treba i takvih igara, mislim, zato jednu soliter igru, po meni je ovo kvalitetna soliter igra. Ne moramo se naravno složiti, ali... Jeste, da, recimo kvalitetna igra, ali recimo imaš igru koju ja isto ne volim, recimo Ark Nova, bi po meni igra koja je značajno bolja od ovoga, ali ona mi se ne sviđa i ona mi je previše soliter. Tamo isto ima neka interakcija minimalna, duže se igra, ali imaš mnoštvo opcija više nego ovde, razumeš? Dobro, okej, ona jeste na većem mestu nego ova, ali svejedno, nikad recimo da obe stoje na polici, uvek bi se prije odlučio da igram Ark Novu, iako mi se ne sviđa. U odnosu na ovu igru. Znači, i generalno imam obe, i sad ako dođe neka da se igra, prije bi uzeo, zavisi. Ako igraju ljudi koji znaju da igraju, onda bi igrao Ark Novu, ako ljudi koji ne znaju da igraju, onda bi izvadio ovo. Jer nemam živaca neko da učim Ark Novu, pošto je igrao na ovo. Ali baš zbog toga što jeste laka za naučiti, jeste lako da novu ekipu uvedeš u to, jer ne dođe ti uvek ista ekipa. Jeste, ali evo sad kad završimo ovo, ja ću ti pokazati jednu igru, igraćemo ti i ja, koja je 100 puta bolja od ovo, a na ovaj fazon. Dobro. Znaš, to je fora. Jasno. Tako da, znaš, zavisi sve šta si igrao. Tvoja ocena 1 do 10. 4, sad. 9,4 moje godište. Aj, pola ćemo. Znači, tema, i sad ti kad sam složio da je 10, to stvarno nema šta se priča, igra je prelepa. Da. Za dužinu, ja sam dao 7, ti si dao 8,5. Koliko dugačko igrate? Nisam gledao na telefon ili ovako na sat, ali ja to više po nekom osjećaju, je se ova partija sad odužila ili ne. Rekao bi pa ispod sat vremena, ajde, prosječna igra je ispod sat vremena. Jer to zavisi koliko igrača igraš. To stvarno zavisi koliko igrača. A meni je, znaš šta, meni je možda malo igra, onako nije mi se svidjela, pa sam zato dao 7. Možda bi dao više. Dobro. Težina, meni je prelaka igra. Ja sam stavio 8,5, vidi, za ljubitelje društvenih igara je neko ko ima iskustva igrajući i teže društvene igre, slažem se s tvojim, ali ja sam stavio svoju ocenu 8,5 jer uzimam u obzir i ljude kojima će ovo možda biti prva prava društvena igra, da nije sad, da kažemo, remi. Treba će malo, sprem nekog njihovog subjektivnog osjećaja kad igraju po prvi put prvu partiju. Ali onda, verujte mi, nakon prvog igranja navučete se jer onda kapirate nešto tek nakon, eto, trećeg poteza ste u fazonu, hoću vam da igram još jednom jer znam šta će mi biti onda prvi potez sledeći put. Tako da, težina 8,5 za ljude koji prvi put igraju neku ozbiljniju igru. Replayability, ja sam dao 9 jer si ti rekao da ste igrali do besvesti, pa sam se vodio time kao da može da se igra do besvesti. Ja sam stavio 9,5 jer smo u Osijeku na jednom festivalu igrali 6 sati, bez prestanka, i nije nam bilo dosadno. Mislim da je fora zbog kartica. Ima jako puno kartica i to je ona dosta dobro odradila. Ja sam baš gledao neki podcast pričala kad je pravila igru, uopšte nije trebalo ovako da izgleda, sve je bilo drugačije i ona je počela imala, ne znam, 50 kartica. I onda su je savjetovali da to nije dovoljno. Baš zbog replayability i svih stvari i onda dodao još 120. Tako da ima 3 put više nego što je bilo u originalu smišljeno. Tako da mislim da može da se igra dosta, zašto ima, a ne odigra se puno karata, to sam zaboravio da kažem. Jer ti u principu imaš 5 puta 3, 15 karta možda odigraš, kroz ruku ti možda prođe 45, a puno sam rekao, 30. A fora je često ne odigraš, ili odigrate često svih 15? Ne. Pa to ti kažem, znači odigraš možda nekad i 10-12. Pola tabla u proseku uspeš ovako da odigraš, pogotovo u prvim nekim rundama. Kasnije se uštrebate, pravite neke svoje strategije, što je me sledeća stavka. Strategije 10, ja sam dao 5. Ja sam dao 10 jer, kako da kažem, ova igra budi u meni želju da pravim strategiju i svaki put kad završim partiju sam fazonu želim još jednu, jer želim da pravim drugačiju strategiju, jer kao i svim ovim igarama gledaš kao hoćeš da se fokusiraš na jaja, da se fokusiraš na ove poene i budi mi želju da sledeći put igram neku drugu strategiju, eto. Ali ovo vam priča čovjek koji ne igra puno engine o builder igre. Jeste, zato sam ja ovde sad ću da vam dam 2-3 više ptica neće igrat druže, sad kad mu dam igru da igra. Ja sam dao 5,
ok, strategija postoji, slažem se sa njim, sve je to ok, ali strategija onako je, sem što naravno mora složiš ove brown, tu treba se razmišljati oko tih brown karata, ali ovo ostalo, naravno idem prvo na hranu, da bi što više hrane skupio, da bi što više ptica nahranio, posle mi treba naravno što više jaja, da bi te ptice mogu da izležem, jel, u sledeće redove, i na kraju dobro bi bilo da terati i ove u vodi zbog vučenja većeg broja karata. Ali opet zavisi, izvini što prekinem, zavisi koja ptica tu imaš, jer možda ti se promeni skroz strategija, čim si ovo pticu stavio više, ne moraš da skupljaš jaja, nego ti jaja sama dolaze. Tako je, upravo si. Znači, treba gledati da, ukoliko možeš na neki način, a hranu ne možeš dobiš automatski, jel da? Možeš imati ptice koje ti daju hranu, ili imaš osobu pored sebe koja ima taj efekt da svako dobija po jednu hranu. Da, znam, ono kao tako da to su uvek menja. Jasno. Tako da moj ocen 8,5, iskreno bi dao 7. Ja 9,4, a kad bi zaokružio, eto, bila bi bila bi devetka. Bila bi devetka, da. Inače, posljednje pitanje mi je uvijek kao da li bi ovu igru zadržali u kolekciji, ali obično kad je ocena preko 8, ne idemo na to pitanje, nego popričam malo o tome, ali generalno... I tekako stoji u kolekciji. Da li sam ja razumeo tebe, u vašoj ekipi imate više Wingspana? Više kutija igre imate? Da. To je baš zanimljivo. To je, prva je naša drugarica Dijana imala Wingspan i onda kad se onako organizuje da se družimo, Dijana ne može i onda ide pitanje ko će ići kod Iće da uzme Wingspan pa da donese. I onda se uzemalo da više ljudi imaju Wingspan pa da se ne zavisi od toga kao ko ima, ko ne, već da uvek postoji negde. Da, zato eto ima više Wingspana, pošto ta igra je dominirala bukvalno prošle godine čitavo društvo s kojim igramo ove društvene igre, postala je number one igra, ono posle nje je Omerta, koja nam dosta jednostavnija, ali ova se najviše igra. Za kraj želim da vam kažem da ako kupite ovu igru u Confluxu ili neke ekspanzije, za sve karte ćete dobiti kesice. Da možete da ih spakujete, to znači oni dodeljuju gratis. I za kraj, pošto si se primio da dođeš kod nas u goste, hoćemo ti poklonimo jednu igru. Ovo ti Conflux... Nisam zbog ovoga došao, ali sam zbog ovoga ostao. Ovo ti Conflux poklanja da se igraš i pošto volite ptičice i ovakve cute igre, ovo će se sigurno svidjeti. Anja želi da uzmemo mačku, tako da, Anja, dobili smo mačku. Mislim, mogu da ti kažem šta je fora. Fora je da sašiješ savršeno ćebe za mačku i da se ona popne na ćebe. To je bukvalno poenta igre. Preslatko. I jako je dobra igra, mi imamo jedno, pa sigurno 200-250 partija ove igre, tako da izigrali smo je do besvesti. Stvarno? Da, mi smo jednu dobili, kutiju, i onda smo je skroz izlizali, znači postala je belo-crna, i onda smo dobili novu, sad više ne igramo da i ne bi upropastili to drugo. Tako da, izigrali smo ovu igru. Hvala Saki, hvala Confluxu, hvala vama što ste došli do ove minutaže videa. Vidimo se uskoro u nekom novom klipu, ćao. Vidimo se, ćao.